Le, časti, ja vidim da se ti nisi zavitova samo materi crkvi. Šta ćeš ka volim bikove? Ne vikati, ne vikati. Jure, vrati se. Ispala je Japanka Brnješa. Vlazi jezik, ovo što se ostavlja. Ajmo, publika za kraj! Sad me vrnu glavu. Gabriela, nećemo te, Gabriela! Sad me glavu. Ja ću se nabiju. Ja ću. Čekamo još par atraktivnih asta. Ajde,